koji slijedi pogodan je za gledaoce svih uzrasta. Mila, jesi li sigurno da želiš to da uradiš? Polako, Ana. Vreme je da neko pokaže Raisi ko je glavni ovdje. Ali ovaj plan može da propadne. Šta ako se ne uplaši? Naprotiv, plan je savršen. Pokazat ćemo cijeloj školi koja je zapravo Raisa. Uplašena mala devojčica. U redu, učenici. Kao što sam obećala, danas ste mogli da donesete nešto novo na čas. Šta ste vi to doneli? Učiteljice, ja sam donela moje pehre za najbolju glumicu iz oslih škola. Ala, vidiš Raisa, Mila je isto glumica kao i ti. Možda su njeni roditelji kupili te pehre. Moraš biti jako talentovan da osvojiš ovakve pehre. Čestitam, Mila. A ti, Ana, šta si nam ti danas donela? Donela sam moju čitavu kolekciju knjiga. Imam i cijelu kolekciju Šekspira i cijelu kolekciju Dostojevskog. Wow, Ana, ja nisam znao da ti posjeduješ sve te silne knjige. To su klasici. A i ja sam također doneo svoju kolekciju knjiga, pogledaj. Kako dosadno. Rafael i Raisa, šta ste vi doneli? Ja sam donela svog ljubimca žirafu. Žirafa? Gdje je? Eno je tamo u ćošku jede. Uplaši me. To je samo plišana žirafa. Naravno, učiteljice, moja prava žirafa nikad ne bi stala u ovu učionicu. Imaš pravu žirafu? Pa da, također imam i slona, nosoroga, noja i flaminga. Raisa, naša kuća nije zoološki vrt, prestani da lažeš. A ti, Rafael, šta si ti danas doneo u školu? Evo ovako, ja sam doneo igračku za bazen. Ali danas dan uopšte nije za bazen. Pokušala sam da ga ubedim da ne donese danas dušeg, ali nije hteo da sluša. Rafael, iznasi ga napolje, uopšte ni ne staje u učionicu. U redu. Rafael i njegove ideje. Evo, učiteljice, sklonio sam ga. U redu svi. Može li da počne današnji čas? Otvorite vaše knjige na stranici 20... Vreme je za odmor, već vreme leti u ovoj školi. Jej! Da li zaista želiš to da uradiš? Opet ti, Ana, veruj mi. Šta ako Raisa sazna? Pa bit će prekasno dok ona sazna. Ali ja sam uplašena. Ana, trebaš mi kako bi ovaj plan upalio, zato molim te se ponašaj, diši sa mnom i broj do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Raisa dolazi, ponesi ovaj telefon i sakri se. Napravi najbolju sliku i nemoj me razočarati, ja ću se pobrinuti za sve ostalo. U redu, neću te razočarati, bit će to najbolja fotografija od svih. Mala Raisa, kako te je lepo videti. Baš tata, ja ne mogu reći isto. Raisa, jesi li znala da pre nego što su moji roditelji kupili ovu školu, tu je bila stara ukleta kuća? Stvarno, mislim da ću promijeniti školu sljedeće godine. Ne mogu da verujem da je mala Raisa uplašena. Naravno da ne, nisam uplašena, to je samo priča je počela pre 100 godina kada je jedna kompanija pokušala da sruši ovu kuću. Prestani, nemoj mi pričati dalje. I svi zaposleni te kompanije su ulazili unutra i tvrdili da su duhovi bili veoma zastrašujući. Predomislila sam se, menjat ću školu sljedeće godine. Vidi, ovdje je dugme koje priziva duhove. Izazivam te da pritisneš. Zašto bih htjela da pozovem duha? Da pokažeš cijeloj školi kako si hrabra. Hajde, Raisa, prestani da budeš kukavica.
Ne mogu da verujem da ću upravo uraditi. Šta je to bilo? Gde su duhovi? Šta se ti smeješ? To je samo igračka. Da li si stvarno mislila da je ovo ukrata kuća puna duhova? Drago mi je što nije bilo nikoga u blizini. Ne želim da iko zna da se ja plašim bilo čega. Dakle, Ana, jesi li slikala? Naravno da jesam, evo slike. Sada sve što treba da uradimo je da okačimo fotografije po cijeloj školi i svi će saznati ko je prava Raisa. Šta bi ovo trebalo da znači? Jesi li to ti na slikama? Naravno da sam ja. Dođi vamo i pomozi mi da ih skinem. Dakle, Raisa, da li ti se sviđa moje iznenađenje? Mrzim ga! Super, to je bila namera. Sada prestani zadirkivati Milu. Ako ti ne prestaneš, neće prestati ni Mila i ti ćeš onda biti zauvek u ovome. Sad će cijela škola znati da je Mila ponavljala razred. Kako su oni upravo otkrili tvoju najveću tajnu, Mila? Bićeš poznata kao ponavljač. Opustite se, društvo. Ona mora da blefira. Nema načina da može da bude sigurna da sam ponavljala razred. Hej, Raisa, Mila te baš zeznula ovaj put. A ona je baš pametna. Ali neće ostati tako još dugo. Niko nije mogao znati da si ponovila razred u tvojoj staroj školi. To je to! Napokon sam saznala Milinu najveću tajnu. Pa šta ćeš onda sada da uradiš? Još nisam siguran, ali moram pronaći način svima da kažem kako je Mila ponovila razred u svojoj staroj školi. Rafael, hajde da idemo do direktorkine kancelarije.